kaži mi čime se baviš. Bavim se gimnastikom. Gimnastikom? Da. Super. Od kada? Pa od 2012. Znači već malo više od 8 godina. Ima već nekih priznanja, medalja, titula? Pa najveći uspjeh je bio medalja na razvoju na državnom prvenstvu. Uh-huh. Koji si razred? Sad sam završila 8. Škola i gimnastika, sve ide redovno? Da, kad se napravi od Koliko treniraš? Pa 4-5 dana, uglavnom. Odlično.